Danas u kancelariji za mlade, ljudi, pre svega da vam kažem, svaka čast, prijatno smo se zanadili, vaše nove prostorije stvarno izgledaju fantastično. Evo, pa da počnemo da pričamo, razlog i nešto okupljanje ovde je sigurno veoma bitan. A zašto je to pitao? Hajde krenemo od našeg drugara. Šta se to dešava danas? Pa evo ovako, ovim povodom ja vam se prvo zahvaljujem što ste došli i vama i gostima koji će tek doći. Povod ovog okupljanja ovde je da upoznamo javnost, da upoznamo javne službe sa našim radom u Ljigu, da im pokažemo gde se naša kancelarija nalazi i da da im poželimo dobrodošlicu, da raširimo našu saradnju, da se upoznaju oni sa našim radom i da jednostavno razmenjujemo ideje i planove koje imamo u budućnosti u animiranju mladih. Mi smo poslednji put bili sa vama pre nekih mesec dana. Onda smo pričali o otvaranju kancelarije. Znači, trebalo je sigurno dosta vremena i truda da se ovo sve opremi. Međutim, da li ste već počeli neke konkretne akcije? Možemo li o tom par rečenica da kažem? Pa evo, mogu vam reći da smo počeli da radimo na jednom projektu. U pitanju je teretana na otvorenom. I evo, polako guramo i privodimo taj projekat kraju, šaljemo ga Ministarstvo mladine i sporta i nadamo se da će se njima svideti i da će nam oni finansirati taj projekat. Mislim, plan je da se teretana na otvorenom otvori ovde pored igrališta, kod opštine. Upa, to bi bio, znači, u ovom našem malom sportskom centru. E, baš tu, da. Odlično mesto, super mesto. Odlično, slažem se. Baš, vaša treća koleginica, kako vam se sve čini ovaj sam početak? Pa, za sada je dobro. Trudimo se, što je najbitnije. Pa, nadamo se da ćemo to sve uraditi, ono što smo isplanirali. Da, i nadamo se da ćemo sarađivati sa ostalim službama i da ćemo pomagati mi njima i oni nama. Kako mladi reaguju vaše godine na sve? Da li ste uspeli da ih animirate, bar manje? Pa, za sada više manje, ne baš. Ne baš. Neke akcije tipa dobrovoljno davanje krvi koje smo mi izbacivali, pozivali mlade, mislim da se mali broj odazvao. Svaki početak je težak, apsolutno. Nije vam išlo i na ruku, sad je kraj školskih godina, sada studenti vredno pripremaju ispite, međutim za nekih 10-15 dana verujemo da će biti pun Lig i verujem da ćete tada imati mnogo više uspeha, tako? Nadamo se, da. Međutim, i ovaj današnji susret upravo govori o tome da upoznate ove dosta ljudi koji vam mogu pomoći, koji vam mogu, ako ništa, dati neke nove ideje. Naravno, pa mi smo, eto, danas organizovali okupljanje u tribinu da bi razmenili ideje sa tim službama, da se upoznamo lepo, a kasnije ćemo organizovati u narednim danima razne tribine i akcije gde će biti uključeno dosta mladih. Pokušat ćemo da ih animiramo u što većem broju da dođu, da razmenjujemo ideje, da oni nama pomogu, da mi njima da radimo nešto u ovom Ljigu, da malo krene nešto, na bolje. Već ćete isto lepo priliku, ja vidim da je došao direktor turističke organizacije, znate sami, Kosim Bavarajčin, je za nekih mesec dana, verujem da ćete i tamo naći svoj način da se reprezentuje. Naravno. Šta još da kažemo, a šta nismo rekli, borite se, trudite se, nije lako u ovo vreme, međutim, istrajnost je sigurno velika stvar u svakom slučaju. Hvala vam još jednom što ste došli. Ja se nadam da ćemo se i tekako vidjeti još uvek i da će biti jako lepih i dobrih povoda za okup. Marija, pa šta, znači, možemo još jednom poručiti svim mladim Ljižanima, ne samo Ljižanima, svim našim drugim mladim ljudima koji se nalaze po mesnim zajednicama, da slobodno dođu u prostorije kod vas, ajde da pomenemo opet radno vreme i gde se to nalazite. Pa da, nalazimo se preko puta opštine, adresa je Karađorđeva 6, iznad TV Ljiga, iznad vas. Biblioteka, TV Ljiga. Biblioteka, TV Ljiga, pa mi, da. Imate li sad fiksni broj telefona? Nemamo, ali razgovarali smo sa opštinom i nešto ćemo iskombinovati da dobijemo. Fiksni broj. Pa, trenutno mogu da nas nađu ili ovde u kancelariji, ili na Facebook stranici, ili na našem mailu.
kancelarijazamlade.ljig@gmail.com. I sajt, evo, sajt je u pripremi. Sada kažemo našim i ženima, i mladima, i starima, svi koji se osjećaju mladi, je tako? Pomozite ovim divnim mladim ljudima da uspeju, mi smo uz vas, svaka nova akcija sigurno će biti popraćena od naše male ekipe. Puno hvala na zgodu. Hvala. Sa vama smo pričali još daleke 2010. godine, nije daleka, ali za nešto da se realizuje, 3 godine nije malo. I često se razmišljalo da ni neće ništa biti od toga, međutim, hvala Bogu, Kancelarija za mlade je zaživjela. Pa sigurno danas se osjećate ponosno. Pa upravo tako, evo, 2013. godine koja je sad, tu smo u Kancelariji za mlade u opštini Ljig, dali smo mogućnost, kao što smo pričali u prošlom saopštenju, mladima opštine Ljig, odnosno našim mladim sugrađanima, 3 koordinatora koje su ovde u Kancelariji za mlade, da nešto urade, da se angažuju, da okupe omladinu opštine Ljig, da urade neke nove projekte, da se sakupe, da urade inicijativu upravo zarad toga što oni kao mladi najbolje znaju šta je to najbolje za njih, za omladinu, za sve nas u stvari ovde što živimo na teritoriji opštine Ljig. Tako je davne 2010. godine pokušali smo da napravimo ovu kancelariju za omladinu. Iz nekih drugih razloga nismo bili u mogućnosti, međutim opština Ljig je konačno pokrenula inicijativu i konkurisala sa svojim projektom u Ministarstvo omladine i sporta gde smo dobili njihovu podršku i nadam se da ćemo dobiti podršku i za dalje, da ovaj projekat ne traje samo narednih 3 meseca, što sada ne zavisi više od lokalne samouprave nego upravo od ovih omladinaca koji će ovo pokrenuti odavde iz ove kancelarije. Mi kao lokalna samouprava, kao rukovodstvo opštine Ljig, tu smo da podržimo svaku inicijativu omladine, naravno onu inicijativu koja bude u skladu sa svim drugim aktima opštine Ljig, u skladu sa njihovim zahtevima i da to podržimo i da se naravno obratimo ministarstvima i drugim relevantnim činiocima da bi ih finansiralo za dalje angažovanje. Također se nadam da će ovi omladinci pokrenuti sve svoje drugare, prijatelje, da kažemo sad ja ovom prilikom pozovem sve omladince, šta su to omladinci, da kažemo sve one starije od 18 godina, da se uključe u njihove aktivnosti. Oni koliko smo i mi upoznati imaju svoj profil na Facebooku, imaju svoju internet stranicu, da se obrate njima i da zajedno sa nama, sa lokalnom samoupravom učinimo sve da ipak život omladinaca na teritoriji opštine Ljig bude i te kako bolji nego do sada. Vi odlično znate da bilo šta da se uradi, bilo kakav novac da se traži, projekat mora da se završi, finalizira. Evo, baš nam je bilo simpatično, pričali smo sa ovim mladim ljudima, kaže, čekaj žak, učimo se da napravimo projekat, evo, kaže, sutra će taj naš prvi projekat biti završen. Znači, ti mladi ljudi će biti obučeni da rade, daj Bog, ako da Bog, neko će ostati u ovoj Ljiškoj opštini, to može da ima širi značaj. Pa znate kako, svaki projekat sa kojim konkurišete, normalno da mora da postoji. Kao prvo on mora da postoji, kao drugo mora da bude i tekako dobar, i tekako potkrepan sa svim drugim činiocima, što od budžeta, što od narativnog budžeta, što od finansijskog budžeta, što od sufinansiranja lokalne samouprave, da bi on prošao u bilo kom drugom ministarstvu. Takođe, u svakom pogledu, ovi omladinci i lokalna kancelarija za mlade imaće podršku lokalne samouprave, pre svega i mene, što se tiče tih pisanja projekata, za potraživanje bilo kojih sredstava iz Republike Srbije, iz fondova, iz baza fondova, iz nevladinih organizacija, da oni uspeju da taj svoj projekat i dalje ga dovršimo do kraja i da ta finansijska sredstva i tekako dobijemo iz tih fondova, odnosno od donacija. Upoznata sam sa nekim projektima, sa njihovim zahtevima, predlozima, šta oni to žele kao omladinci trenutno ovde. Mislim da ti projekti mogu da zažive na teritoriji opštine Ljig i da ćemo u tome i uspeti.
Takođe, evo za kraj ću da kažem samo, nadam se da nakon ova tri meseca, gde će ovaj projekat biti okončan od strane Ministarstva omladine i sporta, nastavit ćemo i dalje sledeći projekat pod pokroviteljstvom istog ministarstva, a kasnije i pod fondovima i donacijama drugih organizacija. Hvala na razgovoru i da se što češće vidimo baš povodom ovih mladih ljudi koji ovde vredno rade.